vodite računa da šarice budu interesantne, kao što jesu i tamo, jel da? Ono što je vama interesantno, ne mora da se kopira predmet maksimalno. Za sad je urađeno onako po pravilima kako treba. Sad šarice su nešto malo slobodnije. Ali gledamo, znači ne zaboravljamo da gledamo u predmet. To nikako. Samo gledamo u predmet, kad vidimo to što nam treba, vraćamo se na crtež i nastavljamo da crtamo. Nikako neću da dozvolim da se izmišljaju stvari, važi? Tamo sve stoji. Mi treba samo da nacrtamo.